E pa dobrodošli u epizodu 12 podcasta Bukvalno. Jako se radujem ovoj epizodi zato što dugo mi je trebalo da ovog sagovornika dovedem u studiju, ali uspjeli smo i to. Moj sljedeći gost je jedini demonter bombi u Srbiji i ja dočekam da ga čujete. Dobrodošli u epizodu broj 12. E pa dobrodošli u epizodu 12 podcasta Bukvalno. Ja mogu da kažem slobodno bombastičnu epizodu, a uskoro ćete čuti i zašto. Prvo moram da kažem da sa mojim sagovornikom, od kog nisam htjela da odustanem, dogovarali smo se bezmalo od 1. septembra do danas 14. oktobra svake nedelje, ali zbog posla nismo stizali. Kad kažem zbog posla, uglavnom njegovog nismo stizali da snimimo ovu epizodu, a to je zato što je gospodin Tomislav Matović, koji je moj gost danas, jedini dan danas demonter bombi u Srbiji i stalno ima posla dan i noć. Pre svega, dobar dan, dobro mi došli konačno. Pa ja vas našao. I rekli ste mi da danas ne radite, da ste danas na nekom seminaru i opet pred snimanje ste rekli koliko mogu da kasnim jer imam još malo posla. Jel tako svaki dan? Pa bukvalno. Da. Promijenila vam se funkcija u međuvremenu, niste više šef odseka za kriminalističku tehniku i protivdiverzione preglede, nego šef odseka za operativnu forenziku. Šta to sve u vašem poslu podrazumeva, da prvo naše slušalce i gledalce upoznamo sa tim? Šta vi sve radite već više od 35 godina? 35 celih i evo ušli ste u 36. godinu, odavno za penziju. Tako je. Pa osnovni posao je vršenje uviđaja. Od pravila trafika do teških dela ubistava. Moja uža specijalnost su eksplozivi. Pronalaz eksploziva, izuzimanje, delaboracija, uništavanje, veštačenje. To mi je osnovni posao. A kako ste počeli? Mi smo pričali, znamo se već evo jedno 10 godina i ja mogu da kažem da je ovo definitivno jedan od najzanimljivijih poziva i najzanimljivijih ljudi koje sam ja upoznala i svako malo na svakih nekoliko godina vas cimam i vraćam vam se da vas i ljudi upoznaju u nadi da će vas neko naslediti, ali evo i sad nismo se vidjeli, boga mi, jedno 5-6 godina i sad 5-6 godina kasnije i dalje kažete da ste jedini, a kako, otkud vi zapravo u ovome? Kako neko postaje demonter bombi? Pa davno, to je bilo pre 30 godina. Uh-huh. Sam prvo završio školu u Kamenici, onda sam jedno vreme radio u uniformi i pojavila se neka potreba za kriminalističkom tehnikom. Otišao sam to, završio i onda su određivali da se ide na tu kontradiverziju, sam nekad zvalo. I prvi taj kontakt bio je u Institutu bezbednosti u Beogradu na Banjici. Prvo bilo mi čudno. Hemija, matematika, fizika. Jeste voljeli to u školi? Ja nisam, zato i pitam. To mi bilo malo i čudno. Šta će ovdje? Jer niko nije u principu ni znao da objasni šta znači kontradiverzija. Je vas bilo više kandidata ili samo vi? Bilo nas je tad prilike, do desetak. Možda je malo više, zato što je tad bila Jugoslavija. Uh-huh. I bilo je Crnogoraca i Makedonaca. I sticam okolnosti, posle 3 mjeseca počeli su da donose ubojna sredstva, bombe, neke upaljače. I onda sam na kraju oklivirao šta znači ta kontradiverzija. I onda mi, malo mi se to i svidjelo. Kako ovo da montiram, kako ovo, tako. Je bilo crvene, žute, plave žice tada? To je finski mit. Nije. Najsloženiji, najopasniji u kompletnom poslu su improvizovana sredstva. To sad teroristi što rade i ovdje kod nas, kriminalci što postavljaju ispod vozila, to su najopasnije sredstva. I u principu oni kad to koriste i ne znaju kako se to koristi. I nemaju kontrolu nad tim napravom. I onda dolazi normalno do ljudskih žrtava zbog njihovih grešaka. I koliko je vaša obuka trajala onda? Dugo pre nego što ste se susreli sa prvom napravom? Pa prva ta obuka, taj kurs je bio 5,5 mjeseci. Ukupno sve kad se berem negdje oko 7 godina. 5 mjeseci ste rekli, sve ukupno 7 godina. Ja se sjećam kad sam bila posljednji put kod vas u kancelariji, tamo stoji FBI certifikat.
ITF, kad tako nekako, šta? Jel? U stvari svi certifikati koji postoje, jeste vi... Pa 36 certifikata imam pretežno inostranih, ili kod nas i nema baš nekih obuka. Ja prijatavim na institutu bezbednosti, ali to je davno i završeno. Pa ste išli po cijelom svijetu na obuke. Kako FBI pa, radi u odnosu na nas i šta ste od njih naučili? Šta možete da nam pričate o pa, to? Pa u principu to što radim, to je njihov sistem. Su oni mnogo ispred nas i dosta su, kažem, i korektni. Hoće da daju i taj materijal kad se nešto novo pojavi u svetu, daju nam i vidimo i pratimo. Ima neke sajtove gde su nam dozvolili da uđemo i da vidimo šta ima sad novo. I taj etap ta TP eksplozivka se pojavio, to je bilo čudo. Koji je to, praktično gledano? Triacetom, tir peroksid, to je kako, u čemu se pojavljaju, u kom obliku, da i ja shvatim? To se pojavilo, kažem, bukvalno u kuhinji njihovi, terorističkoj, a to je čuveni Abu Hamza, bio tvorac toga, on je bio hemičar, to mu glavna struka bila. I pravio različite te hemijske sastojke, eksplozive pravi. To je, da ne kažem sad baš tačan recept, ali može kući da se vrlo lako napravi. I vrlo je nestabilan kad dolazi do kristalizacije i jako opasan, razoran eksploziv. To je korišćeno u Londonu, metrovu i u Bostonu, korišćen za maratonu i tako. Jako opasan. Ja se pojavljivaju kod nas? Ne. Dobre. Se kucno drvo, jel? Ne, kod nas koristi isključivo vojni eksploziv. Pa godinama su ovdje bili ratovi. I taj plastični eksploziv, pentrit i trotil, to su vojni eksplozivi razorni, to je kod nas dostupno. Lako se nađe. E sad, mene zanima, kad ste počeli da radite nakon te obuke, kako to izgledalo u početku, jer i da li je bilo toliko, ajde da kažemo, eksplozivnih naprava na ulicama, koliko ih sad ima? Eto, na primjer, malo pre smo pričali, pre nego što smo počeli da snimamo na igralištu, ja pamtim pre meseci nešto dana da je neko dete iskopalo bukvalno u pesku, sad skoro isto negde po gradu je pronađeno. Sad vi dolazite sa terena, ali toga bilo tada ranije kad ste vi počeli pre 30 godina ili stvarno tokom godina sada toga ima više i potrebe za, da imate više posla? Pa bilo je pre, mnogo više pre tih 90. godina, ali totalno motiv bio drugačiji. Jer sad to više, više neka osveta, ti kriminalnih grupa, ubistva i nešto. Nekad je bilo ono na celom osnovi da se isele, pa su na kuće postavljali, pogotovo u taj granični deo, prema Dunavu, prema Hrvatskoj. I tu baš dosta je bilo. I tu sam bukvalno i naučio školu. Ali prva naprava je bilo ono, strašno. Stojiš, gledaš, učio sam, sad treba to da primenim. Nije sve jedno. Prvi nisu sad. Normalno svaki čovjek se boji. Ali ja kažem, možda se ja i više bojim nego drugi. Za ono šta je to? Mm-hmm. Sa vika bi nošli, ne bi nošli ništa. Pa da, uglavnom mi nalaze tako, ali onda zovu vas. Onda je mene veći problem. Da, ja uvijek volim da kažem kada pričam o vama i kada vas spominjem kao čoveka kojeg sam upoznala kroz posao koji radim, da ste vi jedini čovjek koji nema pravo na grešku. Da. Jel vas tako često nazivaju? Pa, dosta. Jel vam to stvara pritisak ili se uvijek nasmijete ko sad što ste se nasmijali? Pa ne, u principu kaže, stalno se smijem. Pa ne znam, nekako dosta mi tog mračnog posla i sveta gdje se dešavaju te stvari. I onda kad bukvalno okrenem to na neku šalu ili nešto, baš i nije uvek. Kako okrenete demontiranje bombi na šalu kada bukvalno svaka zahteva 1000% vaše koncentracije, a nemoguće da vam je svaki dan isti, da ste isto raspoloženi, da ste isto koncentrisani, prosto čovjek ste. Pa moram, da bi opstao u ovom poslu, moram. Ne znam, ja nemam neki poseban ritual. Da, to sam trebala da pitam. Pa, to sam jednom rekao, baš ne znam, neko me pitao da je Goran Pečić. Šta kažem kad priđe bum? Da se neko krsti, neko ono. Ako što ti pomažeš i nešto kažeš, ali ne vidiš šta. Rekao, pa bomba je ženskog roda. I onda ja nju pomazim i kažem, sad ćemo mi da radimo. On je umro smehom, sme od 2 sata to. Pa, ne znam, prvo isključim strah.
to mi je, da kažem, velika vrlina da sam učio da kontrolišem taj strah. Mene da kažem, ne bojim se. Ali u tom trenutku kad radim, znači strah totalno, isključim, bukvalno sve iz glave, da ne pada mi ništa na pamet što može da ugrozi moj život, da se ja obratim pažnju na nešto drugo. Ne, to što radim, to kad završim, onda mi lako. I dalje mi je neshvatljivo. Ako vam kažem oko čega sam se ja sve od jutra se iznervirala i čega sam se uplašila sad u doba ove pandemije i svega, znači ne, i dalje mi je vaš osmijeh i taj optimizam stvarno fascinantan. I zato sam insistirala da dođete i da vas ljudi upoznaju. Nekad davno sam pisala tekst o vama, a ove minutaže kratke na TV-u najbolje ostane uvek iza kamere. I zato volim i stvarno vam hvala što ste došli i nadam se da će ljudi imati, pre nego što nam pobegne tu penziju, prilike da stvarno ovo sve poslušaju, zato što ovo jeste jedan stvarno poseban posao. Još uvek nemate zamenu. Zašto? Je li bilo nekih interesanata, da to me zanima, da su dolazili klinici da se zainteresuju, da u što kažeš egrati, da naslede ovaj posao, ili ćete stvarno otići u penziju, a neće imati ko da vas zameni? Pa morat ćemo nekog da obučimo, ali to je prvo interesantno. Mislite da ga ubedite? Pa znaš to malo. Prvo mora da voli ovo. To je prvo i osnovno. Kako se zavole bombe? Pa ja mislite sam bombe, to im je napravo. Elektronika, hemija i tako. Čega ima više? Hemija. Pa svaka naprava, svoj neki taj hemijski upaljač, ti detonatori i to. Nije to sve informacijsko. To je stvar ljudske mašte. Sad ti treba da uđeš u glavu tog stručnjaka kako je to napravio i da to demontiraš. Lako je ono kad lako, nije ništa lako, ali kad znaš kako ono formacijski izgleda, to tako, kaže onaj, bio članak Rešen, mit o plavoj i crvenoj žici. To me zanima, rekli ste malo pre da je mit. Je li to stvarno kod tih nekih naprava na koje ne ilazite, budu plave i crvene žice? Mislim, to je u filmovima i crtanim filmovima uvijek tako. Jeste, bili su, ali ne, istina, postoji crvene plavo žice, to postoji to na detonatoru. Jer to je osnovni deo svake naprave. I baš su bili novinari i sad sam ja pokazao njima detonator, crveno i plavo žicu, oni su oduševili. To slikaju i sad izvodim drugi dve žuce žicu. Što sad? Pa ja ti ovo ti isto koji je. Pa kako sad dve žute, a crveno i plavo? To sasvim drugo značenje ima. Po tim bojama to su usporivači koji to je unutra. I to kad radimo rušenja neka u ovim minskim površinskim kopovima i svaka ta boja je u svim milisekundama. I onda tačno se zna, 24 milisekunde, onda to kad se poređa, onda ide ono redno, one redne eksplozije. Znači to uopšte nema veze da li se vreme plava. Znači to su filmovi napravili to, tako. Malo, da. Ko što naprave romantiku sad u Tomi, u filmu o Tomi, tako i ovdje naprave romantiku jel, oko žica. Da, moram da vas pitam i oko problematike. Šta vama danas najviše predstavlja problem u poslu? Jesu ove lažne dojave po sudovima ili šta može da remeti posao koji radite? Znam da tih dojava ima, to je krenulo još u vrijeme kad sam ja bila u srednjoj školi, da su klinici koji nisu htjeli da odgovaraju taj dan dojavljivali. Koliko on to predstavlja problem danas? Pa to je, jer vi na svaku morate da izađete, na svaku. Pa nikad ne znam da li pravo ili nije. Kaže, lažno dojava. Taj što je rekao. A bilo stvarnih? Ne treba mi konkretan slučaj, znam da o tome ne možete pričati ili dalje ste u službi, ali bilo slučajeva lažno i da ste nekad stvarno našli? Bilo. Nije stiglo do nas? Nije. Na sreću ili na žalost? Nije nam sad. Ja kažem, možda ovdje imaju i malo sreće, ali mi imamo dosta dobro obučene ljude. Za pregledate što radimo. I taj sud, ne bi se to dosadilo Bogu narodu. Da ga znate više ko svoj džep. Pa ne, nego neće dođe na suđenje, on dojavi, a mora da se isprazi. To su procedure. Ne da Bože da nešto ne pregledamo kako treba, ne da nećemo, nego nezgodno je gledati kad su ljudi u objektu. Znači mora da se isprazi. Jel paniče? Pa ima neki, ali to su jako veliki troškovi. Znači, kad vi danas ima, ne znam, 20 suđenja se odlaže, pa stranke ali mislim da su sudi jako blagi za to. Da su to mnogo veće kazne. Je li zapravo odgovarao neko za to? Ja uopšte pa ja koliko znam, bio je jedan, to je dosta dobio veliku kaznu. A to, koliko ja znam, jedan. A svaki dan, svaki drugi dan, malte ne?
Bar u Novom Sadu što pratimo. Jeste, imam baš dosta. Sad sreće da imamo škola. Ali sud, malo po sudu. Da, to znamo, to imamo na dnevnom nivou. E, dobro, ja ću da vas vratim samo još na početak, ko što ste počeli, mislim da sam vas ja prekinula. Prva bomba, prva naprava, kad ste došli na prvi teren, nakon obuke, od 1 do 100, koliko je bio strah, koliko je bila trema, ili ste bili veseli, ko što ste danas kad idete na teren? Prvi kontakt, 100%. Full, nisam znao šta da radim. Stojim, gledam, ko kamen. Od vas je zavisilo? Jeste, i danas je zavisilo od mene, od nikog drugog. Stojim i sad svi čekaju šta ću ja da radim. Ja nemam pojma. A kakva naprava je bila u pitanju, šta? Prozor su ljudima postavili na kuću, neko jak tašnije. I vidim dve žice neke bile. Nije crveno plava, nekom dve žice. Idu tamo u neku baštu. Utišu ja da vidim dok li te ide. I vidim napajanje, baterija stoji. Ja. Eto posla. Šta sad? Da otvaram. Onda razmišljam šta smo učili, znaš, kad se otvara, kad se ne otvara, da li da sečem, da, ne znam. Da sam još i pušio, stao ja strane, ali su i ono gledaju, znaš. Meni su je neka muka došla. Neko, aj, sad ću ovako. Počeo ja tamo, sve kontra, tu bateriju, pa ono, i kao sam to sve, pa onda još jedno da pregledam da budem siguran. E, onda sam seo, i onda sam kao, jedi bok, te znam je ovo da radim. I onda mi, ne znam, onda drugu, treću, onda već, nije to rutina i ne volim da se opustim. Da mi to rutinski bude. Ali tada su najveće greške. Imao sam, nije to rutina bilo, nego slično nešto bilo, neka naprava u čaši postavljena. I prodio sam već to i izvodim i vratim u sigurat. U neće, nisam mogu da izvodim. I to sam probao, na kraju sam rešio da uništim. Stavim ovo neće, šta sad neće. I, ali uopšte nisam vidio, to su oni sipali, onaj lepak, oni kao cijelom fiksa, onaj providni. I on se zalepio, zato ga nisam ni vidio što je providan. Dobro. I slučajno, pomerim tu čašu, i ono, tad sam mi vidio, ali ona je pala, sam ono s druge strane zide i eksplodirao. O, tad mi bilo onako. Je li to bilo za malo? Baš za malo. Je li vi uvek imate ono zaštitno odijelo kad izlazite na teren? Ne. I koliko vas ono zapravo čuva? Malo pre dok niste stigli smo mi diskutovali ovde koliko ono skroz može da vam spase život? To odijelo je kanadsko, te firme Meding, 42 kile je teško. Jako teško. Ne možeš da radiš, to je teško i da klekneš i da legneš, nezgodno je za rad. Ali ima zaštitu samo s prednje strane. Titanijske ploče, kelvare, ne znam što. I to koristim isključivo kad su naprave. Onda opisno se. To se, oni računaju na čisti eksploziv do 3 kile. Ali nigde u prirodu 3 kile čistog eksploziva, ali svaki eksploziv 4 puta jači kad se stavi uz neku prepreku. Znači 100 grama, nije 100 grama. Kad imam sad uz neku prepreku. Koliko to onda bude u prosjeku? Pa znači ako je 100 grama, znači to je 400 grama. Pa 200-300, pa ki... Nije baš... Ima onaj film, baš onako dobar i dosta realno urađen. Heartlocker, ili Katanac bol, kako su ga preveli. E, to je dosta realno urađeno. Da, on je demonter bombi. Jeste, baš tako opremu ja imam i to koristim. Ovako, klasično, samo nosim pancir i tu minimalno zaštitnu opremu. Imam te mali izraelski pancir i što je šlami. Šta čuvate još od suvenira od onoga što sam videla kod vas u kancelariji? Više ništa. Zašto? Gde je to završilo? Sve sam uništio. Stvarno? Sve. A dobro, moramo da kažemo šta ste imali. Ja pamtim Hamleta, je li tako? I koji iz crtanih filmova, onako onaj dinamit pa uvezan. Gde ste to, gde je to nađeno? Pa od Hamleta dosta dosta realno urezano. Da objasnimo da je knjiga u pitanju, da izgleda stvarno kao knjiga i piše Hamlet sve uredno. U vozu su u našu Suboticu. Ostavljeno gore u ideju za prtljak. I to premačica kad su čistili vagone, videlo je ima tu
Boga mi, dosta godina. Kao ima neka žicara što bi radila onda. Zato što tamo, baš mi interesantno bilo. I dugo sam čuvao tu knjigu, ali sad. Je li unutra stvarno bio eksploziv? Jeste. To dobar? Protiv bio, nije ništa posebno. Kako se vi igrate, tako to se nazva? Projektil, tako. A taj dinamit? Pa to je bilo na onom eBayu. I kupio sam 2000 dinara, interesovalo da to stvarno može da se napravi od tog napravi. Ima sve komponente. Ono, realno može. Ko znam, znači ne treba da se muči da pravi neku elektroniku ili nešto. To je sve urađeno. Da. Ja volim uvek da pričam i kad pričamo o tom internetu i svemu šta on nudi i šta sve može da se nađe, koliko nam je dobar, toliko toliko i loše, evo konkretno u ovom slučaju kada pričamo, klinci zapravo mogu sami na internetu da pronađu, ali kako im je, ko kad kažu u onom našem domaćem filmu, vidiš sa kakvim se predznanjem ide u kafanu, ne treba niko da se igra sa tim, zato što to zapravo dobit će recept, mogu da je naprave, ali to može da iznenadi kod kuće, a može i da ima i tekako veće razmere katastrofalno. Pa vidi, to je jedan vid terorizma. Ti teroristi što su postavili taj teroristički kuvar, tu gde su ti kao čuveni recepti za pravljanje naprave eksploziva, to je nedorečeno. Zato kažem da je to jedan vid terorizma. I sad kad hoćeš da napraviš nešto i kad počneš, može da eksplozi. Zato što nije on rekao sve. I namerno, kažem, namlačite da prilikom pravljanja da spojiš ovo ovako, ono kontra. Ima dosta dece što se povredilo kad su pravili te naprave. I kod nas? Bilo je u Srbiji, ne direktno u sadu. Zato što oni koriste pirotehniku, koja im je dostupna, i sa tim sistemima da se aktivira. I to gledam na internetu, to je nevjerovatno što sve rade. Kažem, od gluposti, od Coca-Cola, Pepsi-Cola i onih bombona, da napravi pritisak, pa znači što onda radi sa onim kiselinama i... A ovi sve vole. Sve, samo da se što jače čuje, da to ima neki efekat. Samo mi ono, ja kažem, baš to ne mogu nikad da shvatim, da se spomenula u... Da li to bilo u Boška Buhi ulici? U taj dečji bazenu sa peskom. Ima jedan. Kako to, koji je to ljudski mozak, koji je to um? Da uzme, da zakopa bombu u taj pesak gde se deci grije. Ne, to... I to je dete iskopalo i pokazalo njih više, mani. Njih više bilo tamo. To je kašika, ova ručna da, bila, da. Je? Da, oni su tamo čačkali to. Bilo to u kesi neko potegli, oni su to tamo kopali, onda su vidi tu kesu, on poće da izvuku, pa kad su izvukli kesu, vide teglu, pa unutra ima nešto. Sreće, on tu mi je građan naišao i nikoli im uzao to. A koliko su opasne kašikare kad se nađu tako u onaj fitilj, je li tako, koji mora da se izvuče? Osigurač. Osigurač, da. Sve zavisi kako je, u kom stanju je to osigurač. On ima tu rascepku. Uh-huh. Jer sad ta rascepka, ako je skupljena, onda lako ispadne osigurač. Uh-huh. I zato je to jako opasno. Jer svi čekaju neku legalizaciju. To ministar mi tiš poslala kad propiše, to bude mjesec dana, dva. I onda dozvoljeno da se predaje, niko ti ne pita ni odakle ti ni šta, i predaš. A sad kad nema krivično odgovaraš. I onda oni svi to ćute i ne znam šta će s tim. Onda počeli, deca nađu po tavanima. Počeli da bacaju. A bilo i da nađu deca po tavanima. No ima svugda. Znači više ne kontroliš se da se baci. Samo da se otarasi tako. Pre neki, možda dve nedelje, nemam ni dve nedelje, u Vutoškom parku. I jeste, to sam rekao da je sad skoro posle tog peska bilo. Da. Pošto tam neko tamo bacio to. A to vrvi od dece, od kućića, od svega. Tako što. Znači, nema kontrole deta to. Ne. A kad ste spomenuli legalizaciju, bila je isto jedna legalizacija, pa ima to meno 10 godina, ja mislim. Ima više, jel? Znam da je za mog ovog radnog veka, mislim da sam radila tada, kada se, šta su ljudi sve donosili, to me zanima. To sve opet ide kod vas. Pa ne ide, oružje ne ide, to ide upravne poslove koji su zaduženi za oružje. A bila je pre 2 godine legalizacija.
Da, pre dve godine. Ovo, svašta donesu. Donesu projektile za topove. Zolja, osa. To je nevjerovatno. Prvo, šta ćemo to? On to, ono, ne znam, on posle kad hoće to da baci, nema gde da baci. Šta, gde da baci? I onda tako ostavi negde pored kontejnera. Eto, to igralište baci u Dunav. Dunav, normalno, vodoste ide gore, dole. Opadne voda, bombe spojave. I sad smo bili kod, na kamenjaru kod Mačka. Devojka neka žena šetala i nađe bomba. To, ja kažem, to će mi raditi još godinom. Od svega toga što ste nalazili, što su vam donosili, što su prijavljivali, šta pamnite kao najstrašnije kad ste se možda najviše uplašili, a šta kao najzanimljivije? Pa, to je bilo sa ratišta iz Hrvatske. Da li nešto iz Vukovara. Ono je neki projektil. Ali on to vuku, kaže, bilo mu u transportnoj vreći, pa je dono kući, pa odno, ne znam, kod kuma, pa vratio, pa... Uopšte nije vidio da ima upaljačito. I ta faza, to je malo čudno kako nije ni puklo. Ali su ispravni upaljači bili. Bez osigurača. Mu više sreće nego pameti. Pa. I meni je bio posljedno kad sam vidio. Pa ne smijem sad to da vadim. Pa nije mi baš sve jedno bilo. Da, jel vas interesuje to i mimo posla, ovaj, kako se zove, kad na nešto najđete poput ovoga, da ga čačkate, da ga dokučite, da mimo ovaj radnog dana, da kažem, da se poigrate. Pa, to mi malo ušlo, kaže mi u krv. Za svaku napravu bukvalno rekonstruiš. Sam normalno bez eksploziva. Napravim bukvalno tako istu. Da im kako bi to da može da odradi, ne može da odradi. I to je zbog sebe, ne učim, a to je zbog nekog drugog. Samo da ne bi negde posle pogrešio. I ovo, napravim bezbedno. I onda ako, kažem kolege, kad su neki kursevi, kad im pokazujem, onda im to pokažem. Da se to tako radi, ovako da... Vidjet ćemo, ne znam, ovi mladi vole džipove, crni kombinezoni, glokovi, znam, to je sad atrakcija. A kad treba da čučne dole... Onda je malo frka, jel? Aj, tamo, dođe lakše tebi. A ovaj, je li ima toga danas, da to što kažemo, da ajde 90-te vezujemo za to pod kola, pod džipove i pod sve stavljanje, jel stvarno ne odustaju i danas od tih bombi? Da. Ja ne znam, da li to njihov neki imidž da zapne, da neko gubi s eksplozivom, a mogu ga biti iz bilo kojeg oružja mnogo lakše nego svojim. Nekad zapnu za nešto. A koliko su napredovali? Je li to sad manje? Ranije su vidljive okom bile. Kad... Da su dosta manje naprave, manje su telefoni, manje ti daljinski. Lakše se ta obloga napravi. Koliki je bio najmanji eksploziv na koji ste naišli da je gotovo možda neprimetan ili nešto, a da je si ispostavilo da je... 3 grama. Šta stane u 3 grama? 3 grama je bila eksploziva. Da vidim, nije svaka naprava da ubi. I terorizam nije samo teorički akt da gubiš, nego da ga povrediš, da uneseš strah, paniku, da on je nesiguran, da ništa ne smije da dira. Tako je ova naprava što je bila... U što se spakuje to od 3 grama? U digitalno bio. I vrlo lepo urađen. Sam pogrešno spojio, nije baš dobro namestio. Jako mi je, moram priznati, jako mi je smiješno kako vrlo lepo je spojio. Zato mi je zanimljivo način i dan danas mi je zanimljiv definitivno način na koji vi pričate o svom poslu, a nimalo, ne da nije nimalo naivan, nego uopšte nije naivan. I dan danas me zanima kako vas supruga ispreće na posao svaki dan, evo i sad kad ste već, imate sve za penziju, ali još ne idete. Navikla. Kažem, znam da neće ništa. Stvarno navik, nesno. Ne znam, poslije šta ću da vidjet ću. Da, šta ćete? Pa imate neki hobi pored ovoga ili se igrate s ovim i... Ima. Eto, pobenila si pecanje na tamo. Eto, to volim. Tako, znači. Volim te stare stvari, tu restauraciju, konzervaciju metala, staro oružje i to.
Znači, definitivno ste baš zavolili to u međuvremenu. Pa kod ceo život samo to radi. Nisam ja završavao prava ili nešto, pa tu sam politiku i to posebno, specifično, interesantno. A kako i danas reaguju ljudi kada vas tek upoznaju, kad kažete čime se bavite? Pa prvo, šta vas prvo pitaju? Pa prvo pitanje se bojiš. Kako bojim se? Kako onda radiš? Pa radim. I uvek. Pa. I svaki put i ne omane ni jednom, jel? A kad ste se najviše uplašili? Mora da ima nešto. Šta pamtite? U stvari, jel pamtite prvo svaku? Svako demontiranje? Po svaku. Baš svaku. To ostalo. U detalj. U žutu i plavu žicu i crvenu. To u nekom folderu, tu ostalo. A koliko je najduže trajalo, ajde da kažemo, demontiranje možda, da ste baš morali zaginuti? U banci, da li naš bez sinteza, stara pazo, banka ne. Došao je tip razvojništvo s napravom. I on stisnu dugme, ono počne trepti, oni svi pobegli. Znaš. Što fazno što imam pobegu s njima. I tu je pokupio nešto sitno i sad se treba da iznesem tu napravu, pošto smanjiš efekat, treba se iznesiti. I zakači tu mačku što je zovemo, kad povuču. Neće, šta neće. A ono je zaglavilo se između stolice i sad treba da se vratim unutra, to otkačim, pa baš mi se nešto i ne ulazi. Ja, tu sam se mučio 2 sata. I kad sam napokon to iznao, on neka sela, tipa onaj papir na nej, nini papir na nej, sivi. Zalepi se rukavici, iscepa rukavici, zalepi skalper, on bukvalno odlomio ono. Kako on napravo. Onda sam ostavio, sve strane na pola sata, skoncentrisam se ponovo i onda sam završio. Jel vi radite i po cijeloj Srbiji, ili tako? Nije no. Samo Novi Sad i Vojvodina. No. Gde je najdalje da su vas zvali? Po Vranju. Svugde. Nema pravila. U pola noći. I dan danas vam ne pada ni malo teško? Ne. Pa jel vam svaki novi poziv, novi izazov? Jel mu se radujete nešto kao izazovu ili ne može tu da ima šablon? Može da ima šablon u ovom poslu? Nema šablona, nego jeste baš izazov. Razmišljam kako će ono. O, malo čudno, ali adrenalin je bole zavisnosti. Jel ima neko da vas razume i da kaže, tačno znam kako ti je. A mislim, nema niko drugi ko radi ovaj posao u Srbiji, ali jel vam kaže neko od kolega, znam kako ti je? Nikada? Pa, baš i ne pričam ja toliko šta sam uradio, ovo što. Ja kad završim taj posao, tu veštačenje, napišem sve što treba. Ovo da li će ići dalje na veštačenje. Ovo, u principu tu se i završi. Ne? Boš kod nekog interesuje. Evo onda, kako ovo, kako ono, ali sve manje. Mi ne radimo samo ovo, ne radimo i bezbeđenja. Mm-hmm. Visokih ličnosti, svih manifestacija sportskih, kulturnih, verskih, bezbeđenje ličnosti, trasa, exit, guču. Pre početka, tokom trajanja i posle. Tako je. Pa kad imate slobodno? Jel vas puste na odmor? Šta kad ste na odmoru? Ko radi onda? Pa čekaj da dođem. Ima tu isto neki vremenski period. Išao sam preko i kaže imam isto tu negdje Srem bilo. Ispod auta neka naprava. Prvo ne mogu sada dođem. Obezbedite lice mesta, ali malo šire. Pa ću se vratiti, prekinut ću putovanje, moram se vratiti. Kaže on, i dobro da mutira sam to. Pa šta da se otiš? Pa isto to, samo u koji dan duže. Pa vidim, onda bi nevratno puklo to. Pošto bi on... Ne znam. Ali moguće da se baš niko ne interesuje da... Pa vidim, približno nešto. Ima većinu, mi imamo dosta ljudi koji radi preglede. I to su baš obučeni ljudi. Nije baš da Srbija nema nikog za to. Ali za improvizacije bukvalno sam demontiram. Imamo Beograd brigada, oni radi preglede i oni radi uništavanje tih naprava.
Niko se ne osuđuje da demontira to. Jer nije pojenta samo ni uništiti. Kad demontiram napravu, tu možda da nađemo mnogo tragova. Znači, DNK i bioloških papilara, svega i svačega. A kad uništiš, nema ni jednog traga. I onda oni se osili, onda sve više i više prave. A ovako kad ti nađeš tragove, imaš dokaze, onda ga zatvoriš. Onda ga nema 10 godina. Pa si miran, pa, koliko toliko. Ali kažem, baš su ovi naši momci obučeni, znači imamo i pse tu na klisi. I kad radimo pregled, koristimo tu opremu. Jesu malinoje i dalje najbolje za, yes, za to? Jesu. Samo su malo temperamentni, malo treba s njima. Pa atlete, oni su atletski tipovi, yes, pas. Kevuček smiren i labradori, oni su više onako gospodski. Znači, ovo su... Daj da radim, daj da radim. Ali baš dobro radim. Sjećam se, išli smo ranije, svoje vremeno smo snimali i racije i bila je jedna malinoa, ženka mislim da je bila i dugo godine je bila baš sada sa tim jednim kolegom u uniformi i ona kad upadne u auto, ona ga skroz razvuče dok ne nađe i neće se smiriti. Stvarno baš fascinantan pas da ga gledati kako radi, ali zanimljivo to je bilo negdje, ja mislim, prije 4 ili 5 godina da se nešto jako brzo razboleo i umro taj čovjek koji je bio, nije kerovođa, kako se kaže? Vodič, da, službeni. Kerovođa u vojsci, da. I da je ona on je umrao dan pre, ona je sutradan potpuno zdrav pas, našli su je u boksu da je uginulo tugi. Tačno, da. Da, oni su baš specifični i eto sad, znači ima ih još da rade. Znate šta me još zanima? Zanima me koliko brzo napreduje ta, nećemo je zvati nauka, ali ajde, bombaška da kažemo, kako može da se delatnost što u svetu, što na internetu, koliko vi morate da pratite trago? Spomenuli smo da ste završili i sve te silne certifikate, dobili certifikate i o FBI-a i o manje više sve međunarodne. I koliko to mora da se prati, odnosno da ne kažem da budete korak ispred onih koji to sve prave? Pa, bukvalno svakodnevno. Mada sad 90% tih naprava su već napravljene, bukvalno telefona, radnih daljinskih upravljača i samo sistem kako je povezao i koji je eksploziv. Mada, ovo strane terorista, Irak, Iran, Afganistan i drugi, ti talibani, to što prave, oni baš prave improvizacije. Znači, retko kad koriste elektroniku tih uređaja. I tu je baš složeno sreće, kod nas tog nema. Da, to sam isto htjela sad da pitam. Nama to sve deluje daleko, jest. Kad kažemo terorizam, deluje daleko od nas, ali ima li toga blizu nas ili pa naših granica? Sad nemamo tih, uopšte nema tih naprava, što ne znači da neće biti, ali za sad nema. Ja kažem, kod nas je, taj motiv je najviše bitan, kod nas je ta materna korist osvete neke te kriminalnih grupa. Uh-huh. Znači, ovo je drugo, ono što radi. Da. Ko prednjači u osposobljenosti tome? Amerikanci dalje ili su tu Rusi? U Mađarsku ste često išli, ja mislim, na seminare, odnosno FBI dolazi u Mađarsku. Jeste, sam zapamtila. Imaju centar za obuku u Mađarskoj. FBI, ITF. Sad sam svesno iskoristila nezvanične podatke koje sam čula. Ja, ne znam, ja najviše volim, najviše i gledam Izraelite. Izraelite i Mossad njihov. To, oni su dali jedan akcenat na bezbednost. Nevjerovatno. Imaju dosta žena u službi. I oni su totalno drugačije prišli u ovom poslu nego bilo ko drugi. I mi baš, kažem, dosta pratim. Jel se desi neki dan da se da vam prođe, a da ne pogledate ima li šta novo ili da se ne informišete? Pa da imam. Kad idem na pet. Onda ne gledate telefon. Jel se nadate da će neko nastaviti ovaj posao, odnosno šta može da zainteresuje neke mlade da se upuste u jedan ovakav posao? 36 godina ste u službi, više od 30 godina stvarno demontirate i bombe, naprave, kako to sve već ide i evo nasmijani ste i sve. Mislim, to je više nego dovoljan razlog da zainteresuje nekog da se pozabavi tom naukom. Jel bar se prijave, jel bilo da krenu pa odustanu ili... Pa je, da.
krenu da ustanu. Pa sve to funkcioniše i završavaju te kurseve, ali najveći problem kad on sam dođe. Jer vidi, svaku napravu kad radi, jedan radi. To je staro pravilo. Da Bog pogreši nešto, bit ću drugog čovjeka. I kad treba on sam da bude s time, tu bude problem. I samo što kod nas ekstra malo plaćam. Aha. To je bukvalno redovna plata. A to u svetu je ekstra naručeno. Znači ništa sa onim nagradama za hrabrost što imate i pa ordenje, to ne ide na platu, jel? Taj bom skod njihov, američki, to je ubedljivo najveći plat imaju tamo. Pa svugdje, i Šveđani, i Norvežani, ti skandinavski zemlje, to je toko njih jako dobro plaćeno. Eto ideja, ukoliko neko od nadležnih bude slušao, neminovno je, sad na sreću nema tih stvari kod nas, ali ovo nije bilo ni svega ostalog, ali evo živimo živote koje žive neke druge zemlje, o kojima smo mi govorili, mi smo daleko od toga. Isto. Pa vidite, Srbija, mogu slobodno kažem, dosta bezbedno. Mi nemamo taj neki teroristički akt što tiče eksploziva i tih naprava. Kod nas više te kriminalne grupe. Samo to što korelitarno štete se uvijek pojave. Da, i to što je najgore, bar onome što sam ja svjedočila, manje više javno sve ono što dospije u medije, tu uvijek stradaju nevini i prolaznici, oni koji se zateknu. O tome se najmanje razmišlja, u stvari uopšte se ne razmišlja o tome kad se ovakve stvari dešavaju. Detelinara nedavno, par nekih je baš bilo u posljednjih godinu dana samo ovdje u Novom Sadu, usred dana ili predveče, usred naseljenog mesta. Je li moguće da se i dalje ne razmišlja uopšte o civilima kad se takve stvari rade? Pa najvjerojatnije da ne, ali i ovo sad ubistvo to iz automata nije korišćeno eksplozivo, ali nema veze, to bilo, ne znam, 7 sati. U haustoru, u naseljenom, u zgradi. Ljudi još na prozorima, sad kada ono opali onaj rafal, to ne možda kontrolišaš, to zrno gde će otići. No, to... Da, ne izgubili smo uopšte negde u posljednjih godina osjećaj, odnosno saosjećanje za okolinu i nažalost svedočimo tome ovaj sve više. Kad smo kod, da, bizarnosti, koja je najbizarnija naprava, stvar, nešto u kojoj ste pronašli eksploziv? Nekad ste mi spominjali dečije igračke, je li nešto nadmašilo to? No nije, to je, kažem, to nema gore stvari nego da stavi dečiju igračku. Mada naši, kažem, ljudi toliko, zato čim vidi nešto, odmah će oduzme da vidi šta ima unutra, i su čačkaju. Još pogotovo ako nešto onako interesantno za njega, on prvo nema neku bezbednost, neku kulturu, bezbednost je da kaže možda ima napravo pa da vidim, pa da zovnem, odmah to otvara. Bilo je to isto na detelinari. Dva klinica, neka dva deteta našli su neku metalnu cev, plače neku creva i oni su to vukli crevo da iščupaju pa nisu mogli. I dole stao neki komšija, pametan. Otom, da to, i posle njih kući, on domno crevo i kako iščupao, unutra bila dve bombe, ali bez osigurača. I on kako to iščupao, ispadnu bombe, on jednu stigao da šutno, a druga gubila. Je li bilo dosta takvih slučajeva? Ne dospe svašta nešto u javnost, uglavnom ni ne čačkaju mediji posla uzroke ili nešto, ali su se povređivali ljudi dosta, odnosno i stradali. Deca? Yes. Pa, sreće, kod nas nema, to kažem. To je neka sreća. Ima tih sestava koje su donešena sa ratišta. Uh-huh. Sad je, ne znam, ima neku tamo kuću, drva i sad je on izbušio to drvo, stavio tamo neke detonatore. Ako mu neko to bude ukrao, da se povredi, ljudski mozak. I stvarno ovaj tamo pokupio od komšije drva i uzeo motorni tester i kako se jako baš na detonator i to eksplodira. Povredio se. Šta vam je komšija? Strašno. Da, kad smo već kod toga, mi jesmo sad u oktobru mjesecu, ali čas poslaći i ovi praznici, ovaj, nažalost i to je vaša nadležnost, pirotehnika, ovaj, i svake godine apelujemo.
Šta, dokle tu idu? Kad nam nije dosta vatrometa i svi ti stvari i petardi i kakav belaj sve mogu ljudi da naprave, pa deca prvenstveno, jer njima je najinteresantniji dan danas sa tom pirotehnikom. Dokle idu kada ne gledaju od koga kupuju i bez kakvih uputstava kupuju sve to? Pa prvo kupuju bez uputstava, mnogo jeftinije na crnom tržištu, na jednom pijaci, Kvantašu, to je dosta jeftinije. Mada su sve cene toliko pale da jedna kutija od 100 komada petardi 100 dinara. To je baš smešno. Što se tiče pirotehnike, vrlo opasno koristiti te vatromete. Mora da se obrati pažnja da li ima neka nastrešnica gore, da li ima električna instalacija, da li je tu drvo. Ne, oni kad postave to upale, uopšte ne gleda da li ima nešto. I normalno kad to se aktivira, udari u nešto, promeni pravac i upali čovjek u kuću. Sejan upali terase i ove pirotehnike, petarde. To je trebati kad se upali, se odbaci od srne, on drži u ruci i se zove velike opekotine, oštećenja, kiva i svašta. Mm-hmm. Znači, ti ne možeš da kontrolišeš tu petardu. Pogotovo ono sa štapinom, da će to da gori, da se goreva 3 sekunde, 5 sekunde, i onda on drži, već kad skoro da se aktivira, onda kao da baci. Ćao, ćao, ruka. Da. Da, i to je nažalost. I to je veliko oštećenje sluha. E, vidite, da, to sam skroz zaboravila. Uglavnom, stradaju ekstremiteti, ruke, noge, šta prvo dohvati? Pa, ti ne znam, nova godina, sva neka euforija, dođeš u ispred trga, slušaš muziku, neki tamo iza tebe idi odbaciju ti petardu, oštetite, povredite. Da, to smo, ja sam zato prestala da čekujem novu godinu po trgovima i slično, zato što dva put mislim da mi jakna stradala baš od tih zezancija. Ali okolo je bilo i dece i svega. Ne, nemaju, to je ta definitivno svest. Znate šta mene zanima? Prevazišli smo to da pazimo kako ćemo pričati o vašem poslu. Vi ga volite, pa ga volite. Uprkos svoje opasnosti koje nosi, da li ima neka bomba, naprava, eksploziv, nešto što priželjkujete do kraja karijere da se s tim upoznate i da se pozabavite? Ili ima nešto što niste, sa čim se niste susreli, a čitali ste, slušali ste o tome? Povodno, evo, primjer, tu cevnu bombu. Nije ništa ekstra, ali uživo nisam vidio. To kod Amerikanac, ja ih imam. Kad sam te bombe su radio, ove aviobombe, krmoči, to sam radio. Nije ništa. Ali ovu cevnu bombu, baš njihov tu, kako oni prave, nisam nikad uživo imao. To je malo interesantno, vidim. Taj njihov sistem. A avije i kasetne, sad kad ste spomenuli, kako je to iskustvo? Vrlo opasno treso. To je kasetno, to je zlo. To je zlo na zlo. Većina njih, kad se izbaci ta velika ta bomba, ta kaseta... Da se one rasprskavaju, jel? Da, to je jedna velika kaseta, pa ima različite od modela, ima unutra te male bombe i onda neka se aktiviraju u vazduhu, većina padne dole. I onda su one armirane i spremne za upotrebu. I sad su tu neki upaljači koji reaguju na ljudski elektricitet, na sintetiku, na radiosignal, na sve i svašta. I sad kad hoćeš da priđeš, da uništiš, ne smiješ da diraš. Mi smo imali kolegu u Beogradu, mu pošto radio, i dvojice su bili, napravili su fugasu, to je fugasa rupa. I stavili su 11 komada da unište i 12 kad te odnese aktivira se. Nije bilo kad. I imam tamo na Kopovniku, tamo sada su Rusi to čistili. U Nišu je bilo. Ima tamo jedan deo Niša gde su gađali kasnim bombama. I te na Kopovniku su zarasli, to sama vegetacija svoje učinila. To 99. godine totalno se sve konfiguracije terena promenula, da su, ne znam, kroz kasetnu bombu koren neki i nije aktivirao. I sad hoćeš da pomeriš, da uništiš, ono pukne. Nemaju rok trajanja, nema ništa, to je baš zlo. To je baš zlo, sad da uzeli ste mi reči iz usta. Jeste imali prilike da idete na minska polja? Jesam.
Da sam završio i to, i to sam završio. Više sam tu kod Morovića. Tu. E da, u Sremu, to je još da. Uvek aktivno. Znam to očišćeno smo. Jel, da, sad konačno, jeste. Pošto je stojalo do proletos, je bio neki natpis, opet su upozoravali da se... Ne, ne, ovo od Jamene do Batrovaca, taj potez de Bosut prema granici sa razgraničenja sa Hrvatskom i vamo je Sava, e tu je bilo Minski polje. I to je sad sve očišćeno. Ove, i bili smo, posle sam išao u Egmenci, to je distrikt. E tamo smo radili jedan potez, da su bili protiv pešadijske mine. E to smo čistili. Je to zeznuto? Pa jeste, ali moraš da malo... Ne tu igri ulogu detektori, jel? Da. Ali, da znaš se, detektor to su metala. A najmanje metala, 3 grama, ima ta protipešadijska mina, trojka je zovu. Ali samo 3 grama metala. I moraš da obratiš pažnju, da budeš koncentrisan da bi čuo taj zvuk. Ili ti bladiš, ne znam, pola sata, pa moraš da izađeš, pa drugi kolega ulazi u tu stazu. Samo mora da paziš si zbog njega, jer ti ako preskočiš nešto, može onda naići. I onda svaki pola sata se menjamo. Ne možeš ti dugo da radiš taj posao. Nemaš koncentraciju. I onda legneš, pa sa onom pipalicom nabadaš na svaka 2,5 cm. Pa onda ponu. A što mi to niste spomenuli kad se rekao šta je najduže i najzahtevnije što ste razvijali? Da, šalu na stranu, sad kad ste spomenuli kolege, koliko ste kolega izgubili tokom 36 godina u okviru od da se ticalo ovog posla? Pa srećam, evo kažem, mlađe taj pokojni. On je, ali nije bio sa mnom, bila druga ekipa. Ovako i sa mnom su bili srećem nikom. Je li vam se javio ovo strah posle tog gubitka na sledećem terenu ili nešto? Pa još imam. I kad vidim kasetnu bombu, nije mi baš... Pogotovo što ona faktički ne može se demontira. Ona mi deluje sad kao lutrija, bukvalno. Ona se uništava. Znači, čim vidim, postavim eksploziv, uništim i... Znači, ne čačkam. Nema pregovora. Nema maženja. Ona nije ženskog roda. Da, gde se na kraju, gde na kraju odlazi sav eksploziv koji demontirate ono tokom meseci? Ima jedan period u dugodini koji se posebno najavljuje kad se uništavaju. To je u onom centru, ili da, ili još uvek tamo? Nikincima. Nikincima, da. Tehničko-opetni centar. Pa, jel tamo završavaju sve na kraju? Pa sad ovde rade, tu iza Sadova na Dunavu. To je bliža lokacija, drugo pristupačna je, jer problem je veliki transport. Nikinac ima, ne znam, oko 50 km, sebi treba voziti pun kamion eksploziva. Putevi su nam, kakvi su nam. I onda smo tu odabrali sektore za tu lokaciju i tu. I sve uništavamo. Znači nema da se ostavi. Sve. Je se upozori okolina uvek? Da. Pa tu ide vatrogasci, hitna pomoć, obezbeđenje policije iz Dunava, ta šuma, taj deo tu da se to radi. Tu se obezbedi, znači zone bezbednosti mora da se postave i onda se tu uništi, pregleda se da nešto slučajno nije ostalo i svaki put tako. I on tad bude najlakše kad ode. Pa veliki problem skladištenje. Da ti to zastaviš. Uvek neko može da najde, da čačka, da sve vole, znaš, da vide nešto. I onda bolje. Ako sad je, ne čekamo toliko sad, bukvalno 2 meseca, sve što nađemo, odmah uništavamo. A mora da se radi veštačenje. Zbog suda i dalje procesuiranje. Jel verujete da pričamo skoro sat vremena? No. Ništa, priveli smo skoro kraju. Mene ostalo mi još da vas pitam i stvarno me zanima šta je vama vaš posao jedini na svetu u kom bukvalno nemate pravo na grešku zapravo doneo tokom cijelo ove pa zaista zavidne karijere od 36 godina? Materijalno ništa. To nisam ni mislila. Sem nekih igrački, verovatno, suvenira. Pa ovako, ne znam, našao sam sebe u tom poslu, malo čudno, bio sam na pregledu, nisam odlepio, pošto izgleda samo ja to volim. Ne znam, ja kažem,
volim to da radim, našao sam se, nije mi nekako ni teško. No, vidjet ću posle kad odem. Da li će vam nedostajati? Da. Ja mislim da će, ali ne znam. Jeste bili tako i mirni i nasmijani prije nego što ste počeli da radite, ili vam je možda baš ovaj posao možda najstresniji na svijetu doneo i veselost koju imate i dan danas, evo ja vas znam više od 10 godina, a i mirnu ruku koja vam je potrebna svaki dan. Znaš što, mora budem veselo. Ne znam, ću pogrešiti danas, sutra, nešto. Nećete. ne znaš. Ja baš volim druženje, volim prijateljski se družim, volim da sednemo, nisam nešto baš da pijem, nisam od tih. Ali tu se nekako nađem, opustim se i volim baš društvo. To mi nekako ispunjava. I onda kad odem, drugčije mi, znaš, kad nemaš problema, nemaš briga, onda možda radiš. Jel morate svaki dan da ostavite i brige i sve što je iz privatnog života kod kuće, kada izlazite na vrata i odlazite na posao? O tome baš nema mesta na poslu. Ne. Ako hoću da se vratim kući, nema. Da se vratite svaki dan kući do penzije, a onda vam želim da da pecate do mile volje, bez da vam zvoni telefon, bez da vas ja zovem, bar dva puta nedeljno sad do ove emisije, i onako da ostanete tako vedri i nasmijani. I da prenesete to znanje na nekog. Ja i dalje držim palčeve. Greota je stvarno, iskustvo je veliko, a da niko to ne nasledi. Tako da, ajde da probam da vam budem talična, pa da neko u nekom od narednih dana, ili ovom emisijom možda nekoga zainteresujemo, da vam dođe. Možeš. Ja sam raspoložen da prenesem to znanje. Baš kada odem na pecanje, šta ako ja nađem? Mora neko dođe da to skloni. I treba nam još savjet za kraj, da, pre nego što se odjavimo, šta da ne rade kada najdu, a najglaziće po svemu sudeći na eksplozivne naprave po gradu, što mlađi, što stariji, šta da ne rade, a šta da urade? Milion puta sam zamolio samo da ne diraju. Ne diraj, samo pogledaj, skloni se ili dobeleži malo dalje da ne bi neko drugi prošao i da zove. To je jedini lek. Ko korova na pelcu, jer se... E, s tim ćemo onda i da završimo. Hvala vam još jednom puno što ste mi došli u gosti. Jako sam srećna. Nadam se da će i slušalci i gledalci uživati u tome. I sa ovim se, eto, i odjavljamo iz ove 12. epizode bombastično. Ja sam je nazvala, tako mislim da će nekako biti i naziv. Hvala vam što ste slušali i gledali, i idemo ka još boljim epizodama u narednom periodu.